Dobar dan. Ovo je moje prvo javljanje u ovoj godini. Ne znam kako će biti dalje, o tome kasnije. Ja sam da prošetam prošao gradom. Evo sad sam na keju. Izgleda da ovi u hidroelektrani spavaju. Ovo mi je nešto sitno ili se možda ispušta kompenzacioni bas. Malo je šetač, kiša pada. Evo da prošetam da vidite kako izgleda. Okej. Eno ima neki idu. Ovo se širi kao kuga, pogledajte. Kako kome? Moram da vidim. Kako kome zatreba neka kocka, on dođe ovde da se bocka. A ovo hoće opak van. Bravo komunalac. Evo ovde novo drvo. Odlično. Super. Ovo su prvi prolaznici kojima sam čestitao novu godinu. Sve najbolje, to je to. Evo je. Evo je nisam.